steknimo brigu po Bogu. Iznad svega tražimo carstvo nebesko i neka to bude naša jedina briga, sve drugo će nam se pridodati. Ako se čovjek zanese u ovom životu, samo gubi vreme i propada. Ako se ne zanese i spremi se za večnost, tada njegov život ima smisla. Kada čovjek misli na budući život, sve se menja. A misli li samo o tome kako da što bolje prođe ovde, namučit će se, raslabit će se i deo pakla će ovde predokusiti. Ne budite napete i ne paničite. Treba da uradim ovo, a posle toga ono, jer ćete inače u takvom stanju da dočekate Armagedon. I sam osjećaj napetosti na poslušanju demonske prirode. Okrenite dugme na Hrista, jer ćete u suprotnom živjeti tobož blizu njega, dok će vama vladati potpuno svetsko nastrojenje. Bojim se da ne prođete kao one lude devojke. Mudre devojke nisu bile samo dobre. One su imale brigu po Bogu, bile su budne, nisu bile ravnodušne. Lude devojke nisu ni za šta marile, nisu bile duhovno probuđene. Zato je Gospod i rekao, bdite, one jesu bile devojke, ali lude. Iako je neka devojka od rođenja luda, to je još Božji blagoslov za nju. Bez ispita prelazi u večni život. Ali ona ko se ponaša kao da je bezumna, premda je Bog podario razum, na dan suda neće imati nikakvog opravdanja. Vidite li kako je u slučaju Marte i Marije, o kome se govori u evanđelju, mnogobrižnost navela Martu da se ponaša na neki način bezobrazno. Izgleda da je u početku i Marija pomagala, ali videvši da ova ne misli da prestane sa poslom, ostavila je i otišla. Šta, zar da izgubim svog Hrista zbog salate i kolača, mislila je. Kao da je Hristos došao da bi jeo Martine salate i đakonije. Tada se Marta osjetila povređenom pa rekla, Gospode, zar ti ne mariš što me sestra moja ostavi samu da služim? Reci je dakle da mi pomogne. Pazimo i da sa nama ne bude kao sa Martom, volimo se da postanemo dobre Marije.